Evo ga Macan, to je naše novo vozilo. Hajde, idemo. Hajde Živko, Milice. Hajde, trkamo se. Imamo prelep pogled. Zorice, sjećaš li se da sam ti obećao kada vreme otopli i kada se snegovi povuču sa planina da ću pronaći način da i tebe povedem sa nama u naše avanture. E pa, vreme jeste malo otoplilo, ali snegovi još se nisu povukli. Još ih ima u planinama. Ali ja sam uspeo da pronađem i kupim pravo vozilo za nas četvorak. Zadnja kampovanja išli smo uglavnom sa Tomosima. Ja, Živko i Milica. I tu je bila prevelika gužva. Nosili smo od opreme samo ono najneophodnije. I uvek po nešto zaboravimo i uvek po nešto smeta. I večito je bilo viška. Ali sada sa ovim vozilom mislim da nećemo imati tih problema. Poneli smo danas i bibe i ribe. I šta treba i šta ne treba. Sunce jeste ogrelo, ali napolju je i dalje jako hladno. Temperatura jedva da prelazi nulu. A mi smo rešili da danas idemo i prespavamo baš na onim vrhovima tamo. Da, idemo da spavamo u snegu. Stigli smo. Gde sam ostavio ključeve? Jel video neko od vas dvoje? Aha, čekaj. Evo su ovde. Dobro. Brzo se vraćam. Evo ga Macan. To je naše novo vozilo. Hajde, idemo. Hajde Živko, Milice, Zorka. Hajde. Sada imamo mjesta. Ne moramo da štedimo na stvarima i opremi. Sada da vidimo, pošto imamo još jedan gepek, on se nalazi ovdje, nešto stvari ću staviti ovdje. Ovaj kvajac sam samo probao i evo sada sam došao po njega. Slijedi mu detaljna provjera, detaljan servis, detaljno pranje. Ovaj ranac mi je najpotrebniji jer u njemu se nalazi moja oprema za snimanje. Tako da njega ću ostaviti tu da mi bude pri ruci. Šator, podloga, vreća za spavanje
mogu da idu dole. Ovo je ranac sa hranom, ovo je ranac sa alatom, sa hranom za pse i sa još nekom opremom. On može biti tu, ovo je rezervno suvo odelo, ono može isto dole. Živko će biti ovde, Milica i Zorica, njihovo mjesto je tu. Evo je i krpara za mladog gospodina, da ne kliza. Inače, ta krpara je namenjena za Zoricu večeras da spava na njoj. A ovo dvoje ne pravi pitanje da li spavaju u snegu, u bari. Oni samo beže sa sunca, crni su i smeta im toplota. Koja milina, koliko prostora, koliko mjesta za uživanje. Živko! Živko! Ajmo, ajmo. Bravo! Našla si svoje mjesto, a? Bravo, ajde, ti si tu, čekaj bre, stani. Polako, čekaj tu. Tako. Micka, ti ideš ovamo. O, Zorka, ti si se već smestila. Ajde. Ajde, opa! Bravo, Micka. Budite dobri, da se slažete lepo. Spremni smo i možemo da krenemo. Spreman? Znam da si spreman. Čekaj tu, tamo, čekaj tamo. Avantura može da počne. Spreman? Hoćeš da pišiš? Ajde. Čekaj. Ajde, iskači. Ajde. Šta imam ja tebi da otvaram vrata? Ajde, trkamo se. Opa, neće dok se ne ubaci u brzinu. 3, 4, sad.
aport. Bravo, bravo, daj. Ispred. Stali smo malo da odmorimo i čim smo se zaustavili nisam stigao da je snimim. Ali Zorka je odmah našla baru i odmah se uvaljala. Čekaj da te snimim, stani. Je tu upravo u ovoj bari, gdje će Milica sad otprilike da se uvalja. Evo. Bravo Zverko, bravo. Malo neka predahnu i nastavljamo dalje. Ako izađemo na vrh brda, na koje planiram da izađemo, a ako ne, tu dokle može da se ide, postavljam šator, jedem, mnogo sam gladan i ležem da odmoram. Alo društvo! Zorka, Milice! Ajde! Ko planira da se vozi, neka uskače. Ko hoće da trči, neću da mu se mešam u odluku uopšte. Niko neće, a? Ništa, ajde onda. Uživajte, šta da vam kažem. Sve ovo što mi gledamo, kontra od sunca, je pod snegom. A ova strana ovako ka nama je osunčana i tu nema snega. Ali sada ćemo da vidimo da izađemo na vrh ovog brda. Imam još dosta da idem. Pa vidjet ću da li će tu biti snega ili ne. U svakom slučaju imam nešto planirano, eto. Taj vrh, ako uspijem da se popnem na njega, tu do sada nisam bio, tu bi voleo da prespavam. Nemam još puno, mada nemam još puno ni vremena do mraka. Zima je, dan je kratak, tako da moram što pre i što bolje da koristim vreme.
Za malo nisam stigao da vidim. Neće ovamo da pređe da pretjera da radi. Da li će Micka da pusti glas? Evo ispred mene tu krenu i vidio sam kako nešto šmugnu gore, ali nisam vidio šta je. Nažalost, ovog puta nisam uspeo da snimim tu divljač. Pa Živko je bio mnogo blizu nje ovdje kad je krenuo. I evo je Micka, vraća se. Micka, čuo sam te i ti jednom da si izviznula. Znači, išlo je brzo ispred Živka, ali nisam vidio da li je svinče ili srna. Nešto to od boje veliko jeste. Na vrijeme da vidim. I žao mi, ali dobro. Ne može stalno da se snimi. Nekad ovako, nekad onako. Sačekat ću Živka i idemo dalje. Ovo su vrhovi naspram nas i evo dole koliko ima snega u strani koja nije osunčana. Mi smo dosta više i ovdje nema snega, ali iza brda s one strane sigurno da ima snega na ovoj visini. A ja sam planirao na onom vrhu da prenoćim. Ukoliko budem mogao da nađem put, uopšte se popnem do gore, ako ne nađem put do samog vrha, tu dokle put ovaj vodi, tu ću ostati i tu ću prespavati. Ali lepo je, jel da? Evo prelepog mjesta za spavanje. Imamo koliko toliko ove tujice da nas zaštite od vetra. Imamo prelep pogled. Ovdje ću. Evo ga vrh, nije daleko, ali zima je. Strah me je da vreme može da se promijeni i vetar može bukvalno da me odnese noćas. Tako da ostaću ovdje, to je malo niže, pogled je malo lošiji, a uslovi su mnogo bolji. Imam i ravnu površinu, sklonit ću ovo kamenje, imam zemlju da pobodem kočiće za šator, imam ove tujice, koliko toliko će me zaštititi. Tebe da obezbedim, da ne zaboravim samo. I, drugari, ja prvo moram da jedem. Hoćemo da jedemo, žile? Jel hoćemo? Ajde, klopa. Ko je gladan, a? Svi smo gladni. Polako, ima za sve. Ima i za tebe, ima. Pa kako za tebe da nema, čovjek?
Luk čim zamiriše, ja dobijam apetit. Opa. Sad se puni. Najeo sam se baš dobro. I vreme je da počnem da razmišljam o postavljanju šatora. Da vidimo šta tu prvo ide sad. Ti. Češ da mi pomogneš malo, a? Ajde. A ti? Živko inače otišao je da traži neku divljač, očigledno. Nema ga već neko vrijeme. Ej, ako ne možete da mi pomognete, zamolio bi vas da mi ne odmašete. Jel' okej? Evo ga ovaj podigu uzbunu ponovo. Lepo bi bilo ako krenem ispred, to bi moglo da prođe ovdje negdje dole. Spušta dole. Polako, ne preko šatora. Ne? Ode tamo daleko. Ode daleko.
daleko otišao. Koliko se on trudi da nešto natera na mene da vidim tu divljač. Ali otišao ka gore, pa ovamo i evo sad ode tamo, jedva se čuje, sad će da zađe za brdo. A ja nemam puno vremena i moram da nastavim sa postavljanjem šatora. Sunce se sprema da se sakrije. Ovaj Živko polude više. Gdje su coke moje, a? Su dobre? Gotovo, kako su mi ova dva pretekla, to ne znam. Šator sam postavio baš lako, baš brzo i baš sam ga zatekao. Gdje si, Delio? Odakle ideš ti? On mučenik. Pre nego sam počeo da postavljam šator, pa sve do sada nije ugasio. I evo ga sada se vrati. Koliko snage u njemu. Više snage ima u toj maloj mašini nego u ovoj žutoj velikoj. Kučića sam namirio, Živka sam vezao za svaki slučaj da se ne bi udaljavao i da ne povuče Milicu za njim. Njega sam vezao, ove dve su slobodni. Jako je hladno. Zorici sam ostavio njen tepih, odmah ga je ugrabila. I Milica je skočila pored nje, ali ne znam koliko će Zorica pustiti da bude sa njom. Mada neće to Milici dugo ni da bude zanimljivo. Evo je, već je promijenila poziciju i laje ispred šatora. Sada mi slijedi da sve ovo lepo raspremim i legnem da se odmaram. Joj, da ćeš cijelu noć tako da mi džavkaš. Znači hoćeš. Malo pre kad treba, kad on tera, ti nećeš da laneš, da pustiš glas. Čajić će mi dobro doći. Mi cojka što našla sardinu.
I donala ovdje. Nema ko drugi. Micka! Jel si morala sardinu, konzervu od sardine da izvadiš, a? Morala si to da uradiš. Čekaj bre, polako. Joj, koja lepota. Zora je, svanjava polako. Jako je hladno, jako. A ona ništa, gledaj. Ona nasvira na 300 na sat. Ajde, idi nastavi da se igraš. Ja moram da se vratim, da ležem u vreći, dok temperatura ne bude bar približno nuli. Evo, stani Milica, skloni se tamo. Ajde, hladno je. Ja se vraćam u šator. Mada bi voleo da gledam kako svanjava. Ali, hladno je. Vraćam se nazad. Ćao. Ti zimu ne osjećaš i ne možeš da me razumeš. Kapiraš? Ne kapiraš, evo. Daj ovdje, daj, ajde, donesi mi. Idi daj Micka, daj. Bravo, daj ovdje. Bravo Micka, bravo, to ćemo da bacimo. Gdje ti je ekipa? Gdje je Zorka? Zorka spava, znam ja nju. Ti i tvoj tata nikad ne spavate. Ajde, ćao. Ćao. Vidimo se za 2-3 sata kad svane. Jutros i noćas je bilo jako hladno. Evo čim je svanulo i čim se sunce pojavilo, samo što je dohvatilo šator, čini mi se, odmah se temperatura promenila. Mislio sam da nastavim da spavam, ali od toga nema ništa. Skinuo sam sa sebe majicu, skinuo sam duk, skinuo sam jaku, sve sam poskidao. U šatoru sada prevelika za spavanje. Inače, spavanja gotovo da nije ni bilo. Noć je bila jako mirna, ali pre 7 dana tačno pao sam sa motora. I pao sam baš jako, rebro mi je polomljeno, to nosim, trpim, a donji deo leđa mi isto jako boli. A ovdje je jako tvrdo za spavanje, tako da od spavanja gotovo da ništa nije ni bilo. I ujutru, pogotovo dok se ne razdrmo malo, strašne bolove imam. I što se tiče rebra i što se tiče leđa. Da ustane mogu samo kada se okrenem na stranu i to sa jakim bolovima, da kažem. Idemo napolje, da vidimo to lepo sunce. Kakav pogled. Te su moji kučići. Micka. I ti si se probudila, a lepotice? Kakva lepota. Milina. Tu, Tanj. Beži bre tamo. Pobeži ti u hladovinu, jel? Samo mi kaži kako je ta krpara završila kod tebe. Kad sam je ostavio ovdje da Zorica spava na njoj. Evo. Zorka, to si mu ti prinala do tamo, a to te ona govorio.
Matori, opasan si. Ajde, tutanj. Hladno je na polju. U šatoru ima 10 stepeni više nego na polju. Ovdje je temperatura sada možda jedva iznad nule. Moram da se obučem. Evo, maltretiranje počinje. Za tebe je najbolje bilo da sam te ostavio vezanog. Ali sad ćeš ti brzo da odeš. Da nađeš neku divljač da juriš. Dosado jedno. Jel idemo, društvo? Jesmo sve poneli? Jesmo. Ajde, lepo je vreme. Možete malo da trčite. Imamo i radio. Ajde, pokret. Jutro sam malo zamezio, pojao sam neki posan pasulj, malo sam i odmorio ispred šatora. Evo, dan polako ide ka podnevu, spakovao sam stvari, krenuli smo i sada idemo da pronađemo neko lepo mjesto da napravimo ručak. Tamo dok stignemo ću joj gladneti. Evo kako kružimo. Idemo polako, spuštamo visinu. Idemo polako, spuštamo visinu. I evo koliko zaobilazimo da bismo na kraju prošli bukvalno pored ovog puta gdje smo sada. Samo dosta niže.
li ćemo moći mi ovo da preskočimo, a? Ili će morati da radi sekiruče? Moći će. Evo ga ovaj ovdje do tera. Gasimo ventilator. Pa idi Milice sa njim, šta čekaš? Moja Milice. Ne možeš ti ovom tvom tatini vodu da nosiš. Živko tera njegovu priču, a ja imam neku svoju da teram. Vidim da je potok ovdje, čini mi se da bi mi bilo zgodno, imam kamena, imam svega, tu da napravim vatru, poslije imam potok da imam vodu da ugasim. To je lepo, ovdje imam kamen, evo ga jedna rava, na njemu ću da naložim vatru, to je to. Ovdje do ručka. Ovo izgleda kao idealan tiganj. Morat ću na malo teži način da zapalim vatru ovog puta. Garmin kaže da smo sada nekih 450 metara ispod mesta gdje smo spavali. Na toliko smo manjoj visini. A evo, u ovoj strani kako još ima snega. Te levačke strane uvijek ostanu pod snegom, ali one će se ubrzo otopiti. Jer evo sada sunce greje njih. Bili smo na većoj visini, ali snega
nije bilo tamo gdje smo mi spavali. Kanama sam samo probao onaj dan kada sam ga kupio. I ovo mu je bio neki prvi test. Danas sam uočio neke nedostatke na njemu i polako jedno po jedno ću sređivati i popravljati. Nema ništa nešto alarmantno, pre sljedeće vožnje zamijenit ću ulja u motoru, diferencijalu. Primijetio sam neke stvari, ima tu dosta toga. Također, prvo što moram uraditi to je da ga malo utišam. Jako je bučan. To isto moram uraditi pod hitno. A ostalo, jedno po jedno sređivat ću i popravljati. Skupa bi to investicija bila za mene da sve uradim odjednom. Bitno je da je on ispravan i da može da se vozi. Pa ćemo jedno po jedno sređivati i doterati ga u baš dobro mehaničko stanje. Mislim da je vatrica dovoljno ugrela kamen. Nema ovdje ništa za tebe. Ovdje je moje parče. Bilo je pametnije da sam ovo prepolovio na pola, ali sad šta je tu je. Ne. Nemoj da si pipnuo to. I ti isto. Ni ja se vama nisam mešao malo pre kada ste jeli. Zorka traži tamo da nešto nisam ostavio. Izlazi odatle. Izlazi, rekao sam ti. Znači, sa klopom si završila. Večeras kad dođemo kući, dobit ćeš večer. Ojej, nema svađe. Nema svađe. Dan se polako bliži kraju. Sunce samo što nije zašlo. Najeli smo se. Srce nam kuca na pola obrtaja. Krećemo kući polako. Iako dan odmiče, ne žurim toliko. Jer znam da sada imam jako svetlo. Nisam sa Tomusom. Neću se ni smrznuti. Idemo polako, pustit ću pse još da trče koliko budu htjeli, ja ću ih pratiti. Sa kanalom sam oduševljen, pre svega iz razloga to bez problema svi uspemo da se spakujemo u njega. Ovo mi je bila do sada možda najkomfornija avantura. Sada krećemo polako ka kući. Daleko smo od kuće, da li ćemo stići do mraka ili po mraku, uopšte ne razmišljam o tome. Ovo su za mene bila dva prelepa zimska dana provedena u prirodi. Ja vas sada pozdravljam, pa se vidimo u narednom videu.